Ponuda domaćeg paradajza na staropazovačkoj pijaci ovih dana je slaba, a aktuelni crveni plod košta od 50 do 120 dinara kilogram. Litar sveže ceđenog paradajza možete kupiti za 60 dinara, dok je litar kuvanog domaćeg paradajza, blagog ili ljutog, 200 dinara. U marketima paradajz sok košta od 120 do 150 dinara. Računica je jasna, kažu domaćice. Kuvanje paradajza po bakinom receptu je na granici isplativosti. Normalno, za 100 dinara, 80 dinara da ti se ne isplati kuvati. Jel nije? A nema ga sad nešto ni u ponudi, slabo. Svi bi ga kupili, pošto nije baš ovako lijep, ali je ukusan jako. Visoka cena paradajza u julu i avgustu je iznenadila potrošače. Jeftinije je kupiti gotov nego napraviti svoj sok od paradajza. Ne, imam u prodavnici pa ću ga kupiti. Neću da ga kuvam. Ne treba mi. Odličan je, jeste skup, ali kad skuhaš samo znaš šta je dobro. Da li biste nam otkrili recept po kom spremate? Samelješ u lonac i malo soli i to je to. Posljednjih godina mnogi se odlučuju za kupovinu već samlevenog paradajza, što zbog uštede u novcu, što zbog vremena koje je potrebno odvojiti za pripremu. Brzo se napravi, znači samelješ, ide konzervans, so, ljuta paprika i to je to, znači posle sipaš u flaše i to se jako lepo prodaje. Domaći proizvod ipak nema cenu. Ako pripremate paradajz, vodite računa o tome da se ne kuva previše i da mu se ne dodaje previše hemikalija za konzerviranje. Sok od paradajza sadrži neverovatno mnogo aktivnih sastojaka i ako ga budete konzumirali redovno, osjetit ćete mnoge dobrobiti za vaše zdravlje.